Prepuna opštinska sala oni koji vole da čuju kada iz štampe izađe nova knjiga. Ovog puta se radi o mladoj spisateljici, 18 godina stara. A roman nosi naslov U susret tmini. Evo šta kaže. Htela sam da pokažem da se ljudi menjaju u različitim uslovima, pre različitim okolnostima. Međutim, to menjanje ne mora da znači da se oni menjaju na loše. Nebitno koliko nedaća, sa koliko nedaća se suočili, oni se menjaju, ali menjaju se i na dobro. Jedno zrno dobro može da opovrgne litre otrova. Samim tim ljudi se menjaju i to je otprilike što sam ja htela da kažem. Promociji knjige su pristojili i direktorka srednje škole, gimnazije, gde ova mlada osoba uči. Zatim njeni profesori, drugari iz razreda i predstavnici lokalne samouprave. Svoje oduševljenje što je prisustvovao ovom kulturnom događaju prvi čovek opštine, obraćajući se prisutnima, je istakao. Da ti poželim puno stvaralačke energije, umetničkog naboja, da tvoj umetnički vijek bude i dugotrajan i plodotvoran, da doživi najviše umetničke visine, ali jednako verujem da si inspiracija za ove mlade ljude i da će mnogi krenuti tvojim putem, možda kroz neke druge oblike umetničkog izražavanja, a ja želim kao predsjednik opštine da vas pozovem, sve sugrađane želim da pozovem i da ohrabrim na sve projekte koji nose sa sobom nešto inspirativno, promotivno, a u smislu i lične i kolektivne promocije, da će opština, naravno u skladu sa svojim mogućnostima, podržati takve projekte. Na kraju, organizator je podelio i zahvalnice onima koji su dali doprinos da ova knjiga bude u rukama osoba koji vole da čitaju.